Nakon ova tri dana, definitivno mogu da kažem da mi je zaista i meni i mom kolektivu da nam je bilo čast da budemo domaćini 9. Međunarodnog sajma virtualnih preduzeća zajednice. Trudili smo se da budemo dobri domaćini, a takvi zaista jesmo uvek. Verovatno je bilo nekih propusta, s obzirom da smo prvi put domaćini. Mi smo vodili dnevnik iz celog svog protokola i svih aktivnosti i uočili neke sitnice koje ćemo do godine da ispravimo. Tako da nemojte da nam zamerite. Drago mi je što ste bili ovde, nadam se da ste imali prilike da obiđete malo i grad. Ima puno znamenitosti, tako da pozdrav svima. Sada ćemo podeliti zahvalice svim timovima, svim virtualnim preduzećima i školama. I vidimo se do godine opet u Piratu.